Veliki pozdrav gledalcima Arene Fight. Nalazimo se u hali Pionir i danas izveštavamo sa dana 7 Evropskog prvenstva u boksu. Naših 11 predstavnica osiguralo je medalje, a danas ćemo imati prilike da ispratimo i kako će to uraditi muška selekcija. Došao sam sa ciljem da uzmem medalju za Srbiju, za svoj grad. Dao sam svoj maksimum od prvog minuta, jer od zadnje sam se borio za Srbiju. Sutra me čeka mnogo jak meč, ali dajem sve od sebe da uzmem zlato za Srbiju. Živela Srbija i možete nas pratiti na Arena Fight svakog dana od 15 časova i od 17:45. Živela Srbija i to me zahvalim predsjedniku Nenadu Borovčaninu što nam je obezbedio ove pripreme na Zlatiboru i na Košutnjaku. A najviše zahvalnost zaslužuje moj trener Stojan Knežević, jer on uz mene i to. Hvala vam mnogo. Sutra samo još jači tempo, moram ga stiskati, jer je ovo mnogo tehničan, ja moram ostati gazim tempo, jer ja sam tako od prvog meča do zadnjeg sam fajter samo. A kao što ste vidjeli, non-stop sam se tuko, nije imao šanse nikakve. Malo mi bilo smešno branjenje u trećoj rundi, ali šta je tu, idemo da bitno smo pobedili. I volio bi da svi, moja cijela ekipa, muška uzme medalju, čestitam i ženama isto, pogotovo Dragani Jovanović, koja je ona veliki, bila je prošlogodišnji viceprvak Evrope. Tako se nadam da će biti ove godine prva u Evropi. Želim prvo da se zahvalim svima iz reprezentacije, selektoru, svom treneru, Fernandezu, trenerima Kubancima, mojim drugarima iz reprezentacije, cijeloj publici što su došli da me podrže, vama isto također svima. Hvala svima koji su uz mene. Želim da ovim puta pozdravim moju devojku koja je trudna. Ovo sam rekao da ću pobediti za nju, za moju porodicu, za moje drugare. Ne znam šta da kažem. Neću se zaustaviti ovde. Sutra me očekuje novi meč, upravo mi boksu i protivnici. Mislim da je ovo do sad najveći moj uspeh. Hvala mom treneru, hvala cijelom savezu, Nenadu Borovčanu, selektoru. Ali neću se zaustaviti ovdje, neću ništa da obećavam. Ni za ovo nisam hteo da obećavam, išao sam na iskustvo, protivnik je mlad, dobar, iskusan. Ne znam šta da kažem, neću ništa da obećavam, guram do kraja šta sam zacrtao u glavi, to je to. Ja sam zadovoljan kako sam boksao i očekivao sam ovu pobjedu jer smo ja i moj trener imali dobru taktiku i mislim da u narednim mečima mogu da pokažem još više. Hvala Bogu i hvala mojim trenerima. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni ovog uspjeha mog. Pa mislim da je Rus pobjedio Škota. Pa da. Vidio sam da hoće da prihvati borbu, a meni to leži. Tako da uz Božju pomoć i proći ćemo njega. Pa mislim da sam već ovdje stekao svoju publiku u Beogradu, kao da sam domaći, tako da pozivam sve u većem broju da dođu i podrže ne samo mene, nego i moje drugove. Moje drugove također iz Srbije, tako da dođite, bit će dobrih mečeva. Borba je prošla kako sam želeo i sve je prošlo očekivano. Sljedeći protivnik je iz Gruzije, bio je u finalu Evropskog prvenstva. 2 puta treći u svetu, tako da sam se već susretao sa njim. Imali smo revanš, ja sam bio pobednik, a sada ćemo vidjeti kako će ovoga puta biti. Hvala svima na podršci. Hvala na lepim rečima. Prva runda je bila baš teška. Gubio sam prvu rundu, nisam se malo zagreo više i povećao ritam tempo udaraca i onda sam počeo da vodim borbu. Da, pa osjetio sam vremenom kako odmiču runde da je umorio i onda sam ga pogodio nekim udarcem u bradu i tad mu ispala guma. Mislio sam da sam ga uzdrmao. Zato sam rekao nemoj da pljuješ gumu namerno jer sam te uzdrmao. U istom momentu mi je odgovorio ne, nisam. Tako da mu verujem i da nije. Ali prvo sam pomislio da je zbog toga. Jesam, svestan sam. Hvala Bogu na svemu što mi je dao i pored ovih povreda, to je pored ove krupnije povrede koje imam na desnoj ruci, nadam se sljedećoj medalji srebrnoj pa onda i zlatnoj u ulasku u finale. Pa naravno, to svakako već vidim da se hala poprilično dosta više napunila od prošlog puta, tako da mislim da će biti još više ljudi u polufinalu i finalu. Pa ne znam, morat ću pogledam. Ajde! Morat ću da pogledam video, ali ja po meni mislim da sam pobedio i prvu rundu, ne znam, neću da sad prerano pričam, svaka čast mom protivniku, dao mi je odličan meč.
dao sam obećanje Srbiji, ispunio sam to obećanje, sad što se mene tiče, bre, ništa me ne zanima više. Obećanje dato, obećanje ispunjeno, čovek se za reč drži, a voz za rogove. Sutra me očekuje najteži meč u životu protiv Rusa Atajeva, da zalečim sebe koliko god mogu ovih 24 sata i idemo opet sutra. Hvala vam, ovo mi je jedan od, posle rođenja moje dece, najlepši dan u životu. Verujte u sebe, ne dajte da vam niko priča da ne vredite onoliko koliko vi mislite da vredite. Verujte u Boga, molite se Bogu i Bog će vam sve vaše želje uslišiti. I to je to. Slava Bogu. Hvala. Odlično, pre svega da vam se zahvalim. Ovo je stvarno nešto neverovatno za mene. Uz Božiju pomoć, evo, dogurao sam i do polufinala u kojem će me verovatno čekati Rus. Tako da, eto, ovo je jedno neverovatno iskustvo za mene pre svega i naravno, pošto sam osigurao bronznu medalju, veliki uspeh za mene, pogotovo zato što do pre 2 meseca ja još nisam imao informaciju da li ću uopšte učestvovati. Moje učestvovanje je bilo baš upitno, jer sam bio odsustan jako dugo, tako da evo, Bogu hvala, eto, uspeo sam da osiguram bronzanu, a vidjet ćemo sada za nastavak takmičenja. Ne, baš nisam razmišljao jer sam baš dugo bio odsutan zbog raznih povreda šake i operacija i povreda leđa. Tako da ja sam sa 2 meseca treninga uspeo da ostvarim ovaj uspeh. Utisci su veoma dobri. Očekivao sam pobedu danas, dao sam svoj maksimum, bilo je mnogo teško. Kao što ste vidjeli u trećoj rundi, čak protivnike. Jako imao dobru taktiku, dodavao iz runde u rundu. Ja sam nametnuo sam moj stil odmah od prve runde i dodavao sam koliko je dovoljno da pobedim. Slušao sam svoje trenere i eto, nakon 8 godina i 10 dana mog rada osvojio sam prvu seniorsku medalju. Zahvalan sam mom treneru Mikiću Tomaševiću i Boksačkom savezu na čelu sa Nenadom Borovčinom. Odlični uslovi. Spremali smo se jako dobro za ovo takmičenje i kao što se i vidi na ovom turniru, jak rezultat i ženske konkurencije i muške. Ja mislim da ovo se nikad nije dogodilo u istoriji boksa da ovakav rezultat napravimo kao jedna država. Čak i mislim da ni druge države ovo nisu uspjeli. Eto, imamo preko 20 bronzi. Sutra se borimo svi za ulazak u finale. Daćemo maksimum da uzmemo zlato jer došli smo ovdje sa namjerom da uzmemo zlato, ne da bi boksovali i zadovoljili sa bronzom. Nisam gledao, zagrevao sam se, mislim da je Italijan ili Rus, nisam gledao i pratio taj meč, ali pogledat ću kasnije na YouTube. Danas je bilo veoma mnogo publike, kao što sam vidio, najviše iz Loznice. Tako da zahvalio bi im se što su došli i podržali nas u polufinalu. Dali smo svoj maksimum, za sljedeći meč se očekuje još mnogo više publike. Čak ja bih pozvao i moje sugrađane iz Prijepolja da dođu da podrže ovaj spektakl, jer ovo je istorijski događaj. Mislim da je ovo prva medalja u Prijepolju ikad osvojena u olimpijskom boksu. Čak sam osvajao i 3 puta pre ovoga, ali ovaj put je ovo prava seniorska. Svi su zadovoljni ovim mečom i zahvalio bi se i publici i vašim televizijama koji su nas prenosili. Hvala vam puno od srca. Pa evo, odlično. Malo me to zezalo, imao sam 3 dana odmora, ali evo, ušao sam u ring stvarno svjež i odlično spreman. Evo, osvojio sam te 2 prve runde. U prvoj rundi se je bilo jednoglasno 5-0. Evo, u drugoj rundi nabio sam u 2 brojanja, tako da je bilo što je dalje išao meč, ja sam bio sve superiorniji i bolji. I u trećoj rundi dogodila se ta posjekotina, imao je 2, jednu arkadi, drugu na licu i sudac, to je doktor, je prekinuo borbu. I da nije prekinuo, svakako bi išlo na moju stranu. Tako je, sutra već boksam s predstavnikom Francuske, prvakom Francuske. I već smo ga gledali par puta, dobar je protiv prvak Europe do 22 godine, tako da neće biti ni malo lak zadatak. Ali evo isto kontragardaš je i već neko vrijeme se pripremam za kontragardaše. I evo danas sam to i pokazao protiv kontragardaša iz Moldavije. Evo, očekujem sutra isto također pobjedu.
Na kraju dana 7 Evropskog prvenstva u boksu Srbija je osigurala čak 20 medalja. Narednih dana u polufinalnim i finalnim borbama borit će se za najsjajnije odličje. Sa vama je bila Katarina Stamatović, a vi ne menjajte kanal, pratite Arenu Fight jer Arena Fight je više od borbe.